najviše u životu obožavam i to mi je ostalo u sjećanju. Recimo, kada bi bio sa damom, voleo bi da ona spava duže noći, da je budim ujutro po ljubcima i da je kuvam kafu. I tako da je ljubim. Iako je ljubinje, maženje, žarka ljubav trajala. I sinoć, i noćas, ja bih voleo i u zoru. Mislim da je Zornjak jedan od najbolji, najsrećnijih. Tako da je čovjek, što se kaže, miran. Ne samo tokom dana, već čitave sedmice. Pa i sami znamo da je preporuka lekara da je seks jako zdravo, da ubrzava cirkulaciju, ritam srca. Čovjek je odmah jako lakši od me, lepši, lepršavi, veseli, smireni. Pa imali smo prilike da čujemo, recimo, kad dama dođe na posao, pa je ujutro vesela, onda muški rod kaže, jao, tako si nešto vesela, mora da si dobila dozu. Ona bi se s vama smiješila. Ovo to dama, recimo, koja bi ostala u drugom stanju, onda bi muški rod opet pričao priču, eh, a sada znamo svi šta si radila. Pa šta je do pre nismo znali? Nego onda je kao bio ono javni dokaz. Stomak je malo porastao, pa sad. A šta ćeš? Svi mi to radimo, sve je to malo, sve je to lepo. Recimo, ja jako obožavam seks. Ja sam čovjek seks pilan i obožavam seks. Pričao sam o pozi. Da sam, što se kaže, opozirao se kurseo seks. Sve sam probao, pušao davno, davno, davno. Da je poza muška i iza mene hit i mit, ono pozadi, naravno, ne u karburatu, već u školjkicu. Poza 96, zna se. Naravno, to je ljubav, to je sve za mene normala. Naravno, bez petinga, bez maženja, bez paženja, nije odmah, ajde, ajde. Nego je sve to ide polako. Ovo to je, recimo, jako lepo i divno. Kad mi dolazi večer, pracipa dobre dame, pa onda znaš šta te čeka. Znači, tuš, pa lepa postelja. Bola ona, tu dolazi do, što se kaže, hrvanja, do grebanja. Do rujne zore. I onda uvijek kad se probudiš onako, mamoran. I što bi se reklo, izmrcvaren. Moram da kažem, izvinjam se, izjeban. Nije to do ničega. A ona mi reče, ajde zlato moje, milo moje, bio si tako dobar noćas. Pa i ujutro, skosim i kafu. Aj mi malo izljubi ljudi. A ja je pogledam i kažem joj, jao. Pa sad mi nije do ničega. Sam. I volio bi da gledam kad dama kuva. E sad imali smo prilike da čujemo i da slušamo da su mnogi dame vodile ljubav. Recimo, ja sam lično pričao s jednom damom
To je mi pričala. Ja, ali tamo sam Žarko vodila ljubav sa mužom. I u moru, i na veš mašini, i na stolu, i u krevetu. I stojeći, i ležeći, i u autu. Ja ih gledam, reku, lele, gde se ova sve nije stukla. Najgore bio, što se kaže, rat ljubavi, da se vodi u automobilu u Fići. Ja sam imao priliku i vodio sam borbu u Fići. Naravno, tu su se nalazili placevi slobodni, gde bi parovi dolazili sa svojim kolima. Ja sam tad vozio Fići, imao sam dobro devojku. Pa onda ja bio postar, ona bila postarka, pa ne možemo kod nja, ne možemo ni do mene. Od gazda, tako je bilo, gazdi nisu želele da se dovode muš i ženski, jel? Ništa, ni u Fičkana i na parking. I onda kad odeš od pozadi, na zadnje središte sveta, nekako tesno, malo, usko. Ni tamo, ni vamo. Ali se nekako je to odradi to. Ona hoće da me usreći, da ja budem miran, da ona bude sigurna kako je pričala, jel? Da ne bi tražio drugu. Iako je bila zima, decembar, januar, se zamisli mi u Fići. I sad u toku hrvanja, seksa sve je okej, okay, ti si ugrijan, ti si uzdihan, ti si sav. Što se kaže u radnom stroju, ali brate moj, kako da guzu pokriješ, guza je gola, mislim moja, ona je pod zaštitom, ona je pod mene, ja sam kao Jurgen, ja sam kao Dunja, ja je grem, njoj je lepo i briga je njoj, toplo je, i ona se moli da što duže ostanemo, tako, ali meni se guza smrzla. Ja, bilo je svega, bilo je lepi dana. A šta ćeš, takav je život. Sve je to normala. Mislim da je seks jedna normalna stvar. I da je potreba svih nas. I ja moram da priznam da obožavam dame. I seks, jako, pogotovo volim jako lepe dame, i dame od 35 do 72, do 85 godina. Nekako od pamti veka obožam starije dame, tako što su me naučile da se tepam kao malo psetance. Učile su me ljubavi i seksu, tako da sam nešto naučio. Dakle, i nauka seksa je jako bitna, da bi znao. Ne odmah poletiš, pa nikada se skineš. Što je znala reći jedna moja divna prijateljica. Bila je nešto malo starija od mene. Ajde, kaže, već jedan mu skini se mali dole. Popao si se kao na šljivu. Ja reku, šta je sad? Jebote život. Skini se dole kao da si na šljivu. Pa lepo mi je bilo. Da kažem da nije. Ona crnka lepo, ona kosa. Ja. Kad me stegla. Pa reku, daj. Pusti me, ženo Bože, stegla si me, nemoj da mrdnem. Pa ti si ko anakonda, ko mamba. Pa ja ne mogu da mrdnem od tebe. Ajde, ajde, kaže, nemoj da pričiš, nego se skide. Lep se. Žarila je, da reku, nemoj da se zebaš, go pusti me. Nemoj da se maknem. One dude, milina, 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 milina. Lepo njoj, lepo meni. To je tako lepo.
onda mi je rekla ovako, možda nije za priču, ali ja ću reći. Pa znaš šta, kaže Milane, kad god se vidimo, ti si tako dobar i galantan si i sve okej, okay, kaže, komunikacija super. Ali, brate, ti bi se samo jebao. Tako si jebao zvore. Pa rekao, šta ne radim, ne znam. Nagun tera, rekao, je. Bilo nam je jako lepo. I ostale su lepe uspomene. Tu sam davno voleo, kao i od mene. Došlo je do raskida. Davno je to bilo. Ali ostale su lepe uspomene. Ja verujem da se ona nekad seti mene kao ja njoj.